vraćanja. Jasne. I ja ode u pevačice. Ma nemojte. Da. Pa znači ja sad stanujem kod slavnu žensku. Bilo pa prošlo. A da je bilo, bilo je. Ne žalim. Pevala sam, pevala sam. Na mrtvo ime i prezime. Jeste na mrtvo. Tukli su se zbog mene. Leteli su sifoni ko leteći tanjiri. I posle sve gotovo. Kao kad ugasi sjalicu od 100 sveća, pa propadneš u mrak. Takav ti je život. Da ti otpevam jednu pesmu. Jel hoćeš? Aj, koji voliš? Jel... Usta si se mala zagledala. Tetka, nemojte, tetka, tetka, nije mi sad do pevanja. Jao, nemoj da me zoveš tetka. Ja se zovem Ljupče. Ha, u redu, tetka. Ljupče. Ljupče, teo bi nešto da vas zamolim, ako me traže neki ljudi. Da. Molim vas da kažete da ovdje ne stanuje Milorad Jovanović. Jel milicija? Ama, nije milicija, nego moj deda Pauno će da me vrne u selo. Ništa ne brini. Jel... Mirno spavaj dok si kod mene. Hvala mnogo, tetka. Ljupče. Ljupče.